Christmas! Shut that! Christmas! Pa Trtović. Pa šta je to smešno? Prezime Trtović, jebote. I to ti je smešno. Jebujemo li čim. Prvo sud! Imaš li neprijatelja? Verovatno. Pa, kao i svi, razumete. Ali ne znam zašto bi mi neko ubio ženu. Snajper. Prigušivač. Sve izvedeno besprekorno. Sve ukazuje da je to obavio profesionalac. Sredit će to Trtović. Možda je zalutali metak. Ipak je petak. Kakav zalutali metak, budalo? Balistički nalaz pokazuje da je na dotičnu... Olgu. Olgu? Prezime? Kako beše prezime, Tomo? Pušić. Pušić. Pušić? Šta, to nije smešno? Nije. Nije. Mislim, nije da nije. A Trtović jeste? Jeste. Kako je teklo upoznavanje? Pa to je privatna stvar, molim vas. Jebeli ti krvavo sunce. Pevaj! Pa upoznali smo se u WC-u kinoteke. De? Pa kinoteka tamo kod toga. Šta ti misliš da ja ne znam šta je kinoteka? A pre neki dan sam gledao malteškog orla. Sokola. Jesam rekao orla? A mislio sam na sokola. Ali... No, ali vilića. Žulja me. Dobro, kako je teklo to upoznavanje? Pa, ja sam gledao film. Da? I upravo kad sam izlazio iz sale, gospođa Ranka je nešto recitovala ispred platna. Da? I na platnu je bio neki nemi film, sjećam se. Nemi film, znate. Da li je ovo, ti ćeš da mi pričaš o nemom filmu? Jebote! Pa, slušaj, vas sve treba u logor poslaći. Vaš isto. Ma jebem li ti, sunce ti, jebem! Pa kome? Kome fašisto? Ja sam komunista! Ja ti, da li ti znaš da sam ja ko pionir išao kod druga Tita, video ga lično? Nemojte, Trtoviću. Slobodni ste.